Evo u ovom videu pokazat ću vam kako da instalirate Google učionicu, aplikaciju za operativni sistem Android, koji je na ovom telefonu. Inače, isti je princip instalacije i na drugim operativnim sistemima. Osim instalacije, pokazat ću vam kako i da se prijavite na Google učionicu. Najpre je potrebno da pokrenete Play prodavnicu, ovde na ovom telefonu. Kod vas je možda odmah na desktopu, i da gore u pretrazi ukucate Google Classroom. On vam već preporuči, tapnete na Google Classroom i kada vam se otvori ovde mali opis ove prodavnice, tapnete na ovo dugme instaliraj. Krenut će preuzimanje ove aplikacije, trebalo bi da ide relativno brzo, 13 MB nije mnogo, tako da sačekate nekoliko sekundi. I evo, preuzeta je instalacija i sada kreće instaliranje. Veoma jednostavno. Imate odmah mogućnost da je otvorite, a možete i da sve ovo zatvorite pa da odete na desktop vašeg telefona. Ja ću da tapnem ovde na otvori i otvara nam se Google Classroom, u ovom slučaju Google učionica. Vidite da je podešeno da prepozna srpski jezik i odmah možete da je koristite na srpskom jeziku. Na početku klikate na ovo dugme Započni. Ovde će vam ponuditi da automatski dodate nalog koji je na vašem Androidu, već pomoću koga je vezana i Play prodavnica. Međutim, ako su vam u školi dali nove naloge, potrebno je da tapnete ovde na Dodaj nalog i kada tu tapnete, pa ovde u redu, otvara vam se mogućnost da se povežete na taj novi školski nalog. Naravno, možda dodajete nekoliko Gmail naloga ili jednostavno neki školski nalog. Ovde vam se otvara sada obrazac da unesete ono što su vam dali iz škole. Ja ću uneti jedan test nalog iklica.savic i domen škole. Znači, unosite e-mail adresu koja vam je dala škola. Kod vas je na nekom drugom domenu. Jednom je ovo dovoljno da unesete i više ne unosite. U sledećem koraku će vam tražiti lozinku. Ja ovdje imam također neku test lozinku. I otvara vam se nova strana da prihvatite uslove korišćenja ove aplikacije. Povezuje se vaš nalog sa Google učionicom i kada se otvori Google učionica, evo, jedan predmet je ovom učeniku dodeljen, to je matematika 7.1. Da biste se priključili novim predmetima, idete ovde na dugme plus, tapnete, otvori vam se mogućnost da unesete kod predmeta, unesete one kodove koje su vam nastavnici tih predmeta poslali i kada unesete, idete gore na dugme pridruži me i automatski će se pojaviti ovde još jedan predmet, pa još jedan predmet i tako dalje. Tapnete ovde na naziv predmeta i otvara vam se ono što je u tom predmetu. Da biste, ovde su stream, zadaci, ovde su osobe koje su, da biste se vratili odavde, tapnete ovde, pa opet na predmeti i vratite se gde su vam svi predmeti. Eto toliko.